Kažu da se u životu uči od starijih. Ja sam mnoge mudre i plemenite stvari naučio od mlađih. Ove pesme sam zapisivao da lakše dišete. Da znate da imate negde u svetu jednog istinskog prijatelja. Koji o vama brine drugčije nego tata i mama, rodbina ili nastavnici u školi. Koji o vama brine vršnjački. Jer ja sam večiti dečak sa jednim sedim čuperkom na čelu, ali još uvek plavim u duši. Svako ima neku tajnu. Šu, šu, šu. Neku lepu i beskrajnu. Neku tužnu ili smešnu. Neko zlo. Neko svoju tajnu slaže. Neko odmah mami kaže. Neko svoju tajnu ne bi ispričao ni u snu. Neko šapne samo tebi, kao drugu. Šu, šu, šu. Obično su tajne glavne, izmišljene i ljubavne. Ali drugi kad se zbroje, naše, vaše, moje, tvoje, leve, desne, čudne, sjajne, sve jednako mnogo znače. Jer inače, zašto bi se zvale tajne? Imam i ja tajnu jednu. Vrlo važnu, vrlo vrijednu. Nikom drugom, samo tebi. Prišapnuću jutro s njom. Hodi bliže, šu, šu, šu. Sutra rano, šu, šu, šu. Baš onamo, šu, šu, šu. Ali nikom to ne kaži, sam potraži. Šu, šu, šu. Pronaći ćeš vrlo lako i vidjet ćeš da je tako. Nebo je nešto ogromno i široko, pa može ipak da stane u svako oko. More je nešto ogromno i široko i ono može da stane u svako oko. Jer oči su nešto ogromno. Veliki, svetli krugovi. U njih dotrče proleća, dogegaju se kuće i trgovi. U njih ulete sve ptice i stanu svi moji drugovi. Jer oko je veće od neba, jer oko je veće od mora i još 100 puta toliko. Njega nikad nije prepešačio niko, ni obleteo niko, ni proskitao niko. Jedino ako mama u moje oko došeta, tad nema mesta za neba, za ptice, za mora široka. Jer mama je veća od neba i veća od celoga sveta i veća od oba oka. Poznajem jednog kapetana. Brada mu duga, skoro do juga. Oplovio je pola sveta, oplovio je 100 okeana i mnogobrojna mora druga, i mnogobrojna mora treća, i mnogobrojna mora peta. Taj je kapetan, strašno jak. Na leđa može da digne džak, koji je šta džak, bar 2-3 džaka. I uvrh toga još 7 đaka
i 5 mornara jakih momaka. Pa kad sve lepo na leđa stavi, on se ovako važan pravi. Prošeta, recimo, čitavom lukom i sruši kuću levom rukom. Ispije mleka 8 oka i 5 buradi višnjevog soka, pa tako pijan sve usput gazi i okolo se na decu plazi. Poznajem drugog kapetana. Nije se brijao 1000 dana. Brada mu duga tačno do juga. Taj je kapetan još više jak, na leđa stavi jedrenjak, u zube stavi pola kita i 100 šampita i 100 krempita i povrh svega još parče brega. Pa kad sve lepo u zube stavi, on se ovako važan pravi. Zareži kao 4 tigra, malo se mazi, malo igra i teret palubom do mraka nosi i mornarima svojim prkosi. Al sve su ovo prave sitnice kad trećeg pogledaš u lice. Znam i tog trećeg kapetana. Glas mu je jači od uragana. Brada mu duga dalje od juga i oko zemlje bar još 2 kruga. Tek taj je strašan. Tek taj je jak. Slobodno šeta kad je mrak. Ne uplaši se hladne vode. Ne uplaši se ni jednog miša. U berbernicu bez mame ode. I nešto pevuši kad se šiša. Mislim da nikad prst ne sisa. Ume, al neće da se bije. Taj se ne boji zemljopisa, računa, crtanja, istorije. Pred nastavnikom pravo stoji, zna do 1.000.000 da broji. Ničeg se, kažem, taj ne boji. Lako je njemu da bude takav junak u svemu. Lako je njemu da suče brk. Lako je njemu da bude jak kad je iskusni morski vuk, a ne običan, razmažen đak. Mama mi kaže, šašavo moje, šta se to zbiva u tvojoj glavi? U njoj dečaci, kažem, postoje. Dečaci smezi, crni i plavi. Mama mi kaže, šašavo moje, zar mogu tamo svi da se slože? Ja mami kažem, kad već postoje, nek tu i stoje. Šta se može? Mama mi kaže, pusti priče. Zbijeni tako, na šta liče? Ja rukom mahnem i uzdahnem. Svi oni liče. Svi mnogo liče. Na nešto lepo, kao iz priče. Na sve što čekam, na sve što hoću, liče na nemir i na samoću. Mama mi kaže, šašavo moje, pa oni znači ne postoje. Postoje, kažem, kao na javi. Dečaci smeđi, crni i plavi. Šta da se radi, mama veli. Ja kažem, ništa, već da se želi, da nikad čekanje ne izbledi. Mama me pita, a da li to vredi? A ja se smeškam, vidjet ćeš, vredi. Čuperak kose obično nose, neko na oku, neko do nosa. Ali ima jedan čuperak plavi. Zamisli gde? U mojoj glavi.
Kako u glavi da bude kosa? Lepo, u glavi. To nije moj čuperak plavi, već jedne sanje. I 6. Pa šta? Vidjet ćeš šta, kad jednog dana čuperak nečije kose tuđe malo u tvoju glavu uđe. Pa se umodriš, udrveniš, pa malo pa pocrveniš, pa grizkaš nokte i kriješ lice, pa šalješ tajne ceduljice, pa nešto kunjaš, pa se mučiš, pa učiš, a sve ko ješta učiš. Izmešaš rotkve i romboide, izmešaš note i piramide, izmešaš leptire i gradove, i sportove i ručne radove, i tropsko bilje i stare Grke i lepo ne znaš šta ćeš od muke. Sad vidiš šta je čuperak plavi, kad ti se danima mota po glavi, pa od dečaka, pravog junaka, napravi tonjavka i nespretnjaka. Dosadna pesma, dosadna pesma, dosadna pesma, dosadna pesma. Dosadna je. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izlazimo iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom, bar da me vide devojčice. Devojčice su smešna stvorenja. Dugonoge, okrugle, pegave ili kratkovide. Mnogo lažu i ogovaraju i pišu ljubavna pisma koje mi stave pod klupu. Meni je sve to dosadno. Ipak pročitam pisma. Najlepše reči prepišem ako mi nekad zatreba. A od onog što ostane napravim papirne lađe, napravim ptice, slanike, žabe i kobajagi se igram. A tako mi je dosadno. Dosadno mi je da porastem, da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji porastu prvo se danima mrze, onda se danima svađaju. Jedino mi je žao mog tate. Da je ostao dečak kao ja, baš bismo divno mogli da se družimo i da zajedno budemo zaljubljeni u nastavnicu istorije. Sve ostalo mi je dosadno. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću, nego nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa još trojicom, čak i kad nema devojčica. Ništa neću da joj kažem, jer neću. Ona je jedna neozbiljna, najobičnija balavica. Mi stariji, mi iz 8. razreda, stavimo ruke u džepove i zviždućemo kroz zube. Baš nas briga za te devojčice. Ništa neću da joj kažem, jer neću. Ali ako pogleda nekog drugog, postaću najgori đak u školi. U sredu smo se prvi put sreli, a do tada se nismo znali. U petak smo se zavoleli, u ponedeljak posvađali. Opet je sreda. Sad svima kažem dok lutam ulicama sam. Ne, nije ona lepša ni draža od drugih devojčica koje znam. Pa kad je sretnem, oči krijem. Zviždućem, gledam u nešto drugo. I mislim, zbilja, sve jedno mi je.
al osvrćem se tugo. Tugo. Život je sve nešto iz početka. Juče i prekjuče sutra ne vrede. Nema na svetu dva ista petka, dve iste nedelje, dve iste srede. Pa čemu onda razočaranja? Ako je jedna ljubav ćorak, odmah se drugčije i lepše sanja. I kad si najviše tužan i gorak, nekih se novih očiju setiš i opet letiš, još lepše letiš. Ko je to video da dečak pati, da kunja kmezav i da plače? Svaki put moraš ponovo znati da voliš belje, da voliš jače. Ne da se vadiš, ne da se tešiš, već da se istinski do neba smešiš. Nema na svetu dve iste srede, dva ista utorka, dva ista petka. Sve nove ljubavi novije vrede. Živi se sve življe iz početka. Živi se da se nikad ne pada. Da budeš snažniji posle oluje i da se u tvome srcu već sada 100 zlatnih zvezda unapred čuje. I još jedno je važno. Nemojte me shvatiti preozbiljno. Nisam ja sakupio svu pamet ovog sveta. Samo sam počeo da govorim nešto što treba i dalje govoriti. Lepše od mene, šarenije od mene i drugčije od mene, a sličnije vama. Moje pesme i nisu pesme, nego pisma svakom od vas. One nisu u ovim rečima koje ste pročitali, nego u vama. A reči se upotrebljavaju samo kao ključevi da se otvore vrata, iza kojih neka poezija, već doživljena, već završena, već mnogo puta otplakana ili otpevana, čeka zatvorena da je neko oslobodi. Pesme govorili Slobodan Roksandić, Milan Bosiljčić, Marko Milovanović, Simeon Civrić, Dunja Roksandić. Dizajn zvuka Branislav Zdravković, studio BG Sound. Produkcija i režija Udruženje Izražajnost.